Evo kako da proveriš svoje crtačke sposobnosti u samo 3 koraka. Kada kreneš da crtaš, da li se skoncentrišeš na oblik ili na liniju? Ako ti je linija bitnija, već imaš grešku. Sljedeća stvar, proporcije. Kada pratiš šta je veće jedno u odnosu na drugo, to jest kakva je širina i visina tvojih predmeta, u ovom trenutku je to mnogo bitnije nego da obraćaš pažnju na detalje. I korak 3. Da li obraćaš pažnju na negativan prostor između predmeta? Kada vidiš da ti nešto na crtežu nije u redu, ovo često bude presudno u tvom ispravljanju crteža. Sve ovo prolazimo detaljno na tvojim časovima crtanja. Još uvek ima mesta, tako da prijavi se putem linka u opisu profila. Vidimo se u školi crtanja.